Pane, dobro za kameru. Hvala mi, Isuse. Istina, svete, žina. Rođen jednaki. Jednaki pred Bogom. Šta kaže kolega tvoj? Ne može, veruj mi rukom, ja sam probao. Ostaću smo ruku. Bolje mako za mesec. Jem, maširaju zastave. Zvone koraci. U ovoj noći. Milane, vrati mi sad, Milane. Noća snatuje. A ti me ne pitaj. Koliko je sad u tebi? Treba ti u nedelju. Treba će mi sad. Neće ti u nedelju. Sad ja dam. Sad ću legnem ja opet. Ti bi se bio malo bacao. Ja gledam.